Bane me je zvao da prošetamo, odnosno da se provozamo Beogradom jer ima nešto da završava. Pa ću snimati usput šta sve radi. Uživajte u nastavku opuštenog vloga. Nikolas TV. Našli smo se sa Banetom, gde si Bane? Idemo nešto da završimo i tako. Te neke sitne gluposti. Da nemamo posao, gdje da izađemo. Da posao radi sam. Da kupim svetlosnu instalaciju za biciklu. Došlo, dolazi lepo vreme, proleće, voze se bajsevi. A nema gde da izađemo, Bane, sve zatvore. A nema, radi šetaš ko zombi. Gde je Mića? Radi, u naturi. Natura, beligove. Ovo sam kupio sprej u Lindi. Što je Kinti? Da, na, jao što je lepo. Pa sprični vidi probaj. Jao, prelep je. Imaš koliko hoćeš mirisa sad u Lindi za 100 kinti. Da. Šta ćemo da radimo, gde ćemo, ajde da blejimo na pumpi. Mater daš. Pa, postoji varijanta, ja sam razmišljao subeta, nedelja, ono, Ada Huja ili negde, ne Ada Huja, Ada Cigandlija ili negde, prošetam u krug, nešto, jebi ga, mali što kažeš ti da izađemo. Nema, sve je zatvoreno, jebi ga. Gdje možeš i da izađeš, nigde? To sam još neko mjesto, da li Košutnjak ili Avala, negde malo da odemo, a? Može, može. Moramo po prirodi sad da izlazimo. Ili u neko selo da odemo. Sad mjesec? Neko selo da obiđemo. Pa koje selo? Među mi Smederove ako hoćeš. Pa da, ali opet treba kafa, treba restoran. Među mi Vrlane da idemo ako hoćeš. Pa šta ću... Tamo. Ti kažeš neko selo da obić. Pa da, ali Vrlane. Pa šta je Vrlane? Ti ili da ipo ja, ili da ipo ja. Pa dobro. Šta jebem te, taksi te jebem! Duši bre, kuraci ti. Deca imaju šta da rade, igraju se u parkiću. Njima je super. Ova kao zatvoreno, a u stvari radi za neku dostavu. Trafike rade. Prodaju se knjige koje niko ne čita. Ajde da umam neki sladoled, da se počastim, kako kažu. Uzet ću jedan kapri običan. Bane, završio, malo je nervozan zato što nije mogao da izađe. Bane, kako je bilo u PIO fondu? U PIO fondu bilo katastrofa. Znači, penzioneri, srv je dugovna, popunavaju formulare na šalteru. Sam se posvađao sa dvojicom kad sam ih otjerao sa šaltera. Jebem ti život. Prvo ideš na šalter za informacije, pa se formišeš. Ne ideš na glavni šalter, pa ga jebeš stotina ispravna proteza. Jebem ti protezu. Da. Sad idemo u radnje sam, jer sve moramo sami. Šta tražiš, Bane? Tražim... Ne znam ja šta tražim, tražim kurac, ako šta tražim, otko znam. Tunica, dva creva.
pršim. Bo jajo. Dobre. Gasi svetlo, ne troši struju. Zorana svetiljka. Zoranova svetiljka. Solarna. Bane, javi se. A šta da znam dolje? Ili ovo? Pa to drugo. Evo i vrata su poludela, da vidite kako vrata vrište. Slušajte sad. Užas i paklo. Šta je? Nikolas TV.